uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu J. Ovo je slovo J. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. J je prvo slovo u reči jabuka. J, jabuka. J, jaje. J, jogurt. Ovo je J. J, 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 J. Ovo je J. Slovo J. Ovo je J. J, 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 J. Ovo je J. Slovo J. J je 11. slovo azbuke. Kada izgovaramo glas J, spustimo jezik dole, otvorimo usta i kažemo J. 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 Ovo je J. J, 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 J. Ovo je J. Slovo J. Ovo je J. J, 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 J. Ovo je J. Slovo J. Ovo je štampano veliko slovo J. Ovako izgleda štampano malo slovo J. Ovo je pisano veliko slovo J. A ovako izgleda pisano malo slovo J. Ovo je J. J, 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 J. Ovo je J. Slovo J. Ovo je J. J, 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 J. Ovo je J. Slovo J. Možeš li da prepoznaš slovo J u ovim rečima? Sjaj. Postojbina. Trajekt. Pajac. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo ja ću da kažem državu, biljku i grad na slovo J, a ti napiši posle reku, životinju i planinu. Evo ovako, ja počinjem sa državom Japan, grad Jerevan, glavni grad Jermenije, biljka, ja ću da odaberem jagodu jer je mnogo volim. A sada ti napiši reku, planinu i životinju. Čekam tvoje zanimljive odgovore dole u komentarima. Ako vam se dopada ovaj video, kliknite na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sledeće nedelje. Ćao bubice. Ćao.